Male privatne istorije se odnose na svaku malu istoriju pojedinačno, onoga što mi doživljavamo svakog dana, ono čega se sećamo, najčešće iz detinjstva, što se vidi iz radova. I takođe se odnosi na neke zaboravljene predmete, poput fotografije i starih tekstilnih predmeta. Najprisutnija tehnika je u stvari crtež, samo je taj crtež prikazan kroz različite medije, od klasičnog crteža olovkom do crteža koncem. To je ono što je prisutno od medija, kako da kažem. I naravno uključeni su ti stari tekstilni zanatski proizvedeni predmeti, poput starih vezova, raznih miljeja i slično, i par radova koji su rađeni tehnikom štampa. Ja sam izlagala sam, ali ta tema kojom se ja bavim se provlači još od studija već par godina i nekako mislim da još uvek to nisam istrpila iz sebe i da ću i dalje nastaviti da radim za radovu tekstilu. Naravno, oni će se menjati, možda ne toliko drastično, ali prosto tekstil je to taj medij gde se ja najbolje snalazim, bolje i krećem.